Mislim da će biti najbolje da mikrofon prepustimo drugu Filipu Vasiću. Jebote, ovo nije normalno. Pa on je lud, bre. Pa šta čekaš, ali to ugleda cela zemlja ljudi? Jeba! Moj prvi film Greta Prenos, koji je nastao posle mog uspešnog ispita, kada su 10 kilovi, jednom je postavno godinu dana, pokušaja da je ostali završen taj film. Kada je taj film uspeo, postigo nagrade, Pula, Marka, Prije, ne znam, Stura, ovaj posvetimo ovaj pustu, ne znam, ovicu. I onda se ovim rešim da taj film pustim s tim pustu. I taj film je ispred Bioskog Balkan, i moji snimatelji Boris Batinski i ja smo svako veče odlazili tamo, kupovali vide o majstoru koji pušta projekciju i to da nam malo posveti projekciju da nam malo pojača to. Ja ne postoji stedili, to je bilo vam pasac, to je postoji stedili, to je da to bi vada skupo, i onda se malo stano smanjili tom za mi. I postoji sam izgleda na Balkan, biskupa Balkan i slušao se špio publiku. I kada sam počeo prvi put, stvari, prvo sam bio dostojen time što sam ja nekog uspogu nastavim, kada što sam ja bih ovaj, da sam uspogu nastavim taj tuvosti kopak. A onda što je sam ja sam vidio da se nešto što bi se moglo nazvati intelektualna faza, ili intelektualna priča ili poruka, nastane jedan deo sale, a ovaj drugi čuti, onda sam kom pogledao što stoji smer. Ali, vrlo brzo, taj amalgam, jer je različitih osjećanja i različitih komunikacije, posebno funkcioniše i u stvari onda imate tu veliku sreću i taj veliki divan osjećaj da u stvari parete se za publiku. U onom najboljem smislu komunikativno ne pomoći. Kako
nisi tako. Ne. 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 Priča o izgubljenoj generaciji započela jednim drevnim telegrafom televizije, a potpis Tomas Priča. Molio sam se da dobro s tim dođete, želeo bi da razgovaramo o budućem poslu Tomas Priča, što majko mogu kokoju. Čeo sam se da prvi put jednim budućem. Ja sam se tada i ona mi je dala sam tekst Bogdana Mikića, ja sam ostikavno i krenuo kanala, ovdje se toga polozio, što je to bio ne život na papiru, ne neko pravi zanimljiv život. Život sam, ja sam po edukaciji, po mjestu suštinskog utjecaja na moje tijelo, je li, sam to čovac. I to mi je pomoglo u stvari kada sam krenuo da dam svi dom, da dođem do onoga što mi se čini da je najvažnije u tom. U tom filmu nisu ta deca ubice, ima ih 1%, 2%, ostale deca koji su otišli tamo, su u stvari otišli u drugu zapadu. A kako mi? To nisam da ti izmeći. Tu bi je pomogao gospodin Vukas, kada sam bilo televizije, koji me je pozvao da razgovaramo o ovom projektu. Posle uspjeha si od doma, on me pozvao, razgovaramo o ovom projektu. Ja sam pitao, dobro, mogu li ja da preudim mirni film, pa seriju, sveko, uvijek. Da li ja te film mogu da prebaci malo, s tim postao, s tim tada kretao, da krenemo radim u nosu. I ja sam kao dobio se, da li to može ono... Kako reći, nisi posto to? Kad dobio, da li to bude nastala si od doma, ja sam rekao, bolje to lipo bude udo na priču. Ja sam bilo prepašten, što sam dobio od tadašnjeg direktora, koji stvari tada pokazuje da je bio, a bio je zaista legenda televizije. U društvu koji je prijedimo, isto kad je za nas, više kako stojite, nikom ne verujem, da izgubili smo stojeće, da ste stojiti rade, ili prošli smo. Kratko nam je zbog toga, što više ne čuvi na kratku. Marko Rajković. Veliko, za 26 godina je Dosta smo bili jedan da se napravi film početno u Vrcu.
Ali došlo do ideje, baš upravo zbog toga što to mislim, to su bi neke posebne i dobar, zanimljiv deo filme, zanimljiv deo priče koje mogu da se iskonstruiše u jednu zanimljivu filmsku stvaru. Pogotovo što je tada već bilo dolazio do predjevanja, demonstracija i tako dalje. I onda sam ja što iskoristio da kroz taj film i istično priča o tom vremenu, na to jedne zemlje koje je blizu nekakav raspad, iz dvije strane preiranje unutar jednog sistema koji se sada traga od deci da gleda, jel, posle Titove smrti. I to bi se činilo kao jako zanimljiva mogućnost, u stvari da sa materijalom koji sam snimio odgovorim na vreme u kome se dešava ta vreme. Super, senjorci, super. Evo sam ja nešto vam kažem. Ne. Momak. Trebalo bi da prekinete savjetovanje programa. Evo te vjerojak. Mislim da bi ja prekinu. Pravim još amore i... Sjećam se ove premijere, posle do tada nije pustan film, niko nije bio prvi premijere u Hercegno. I sjećam se da su visili po prozoru ljudi na kuli gore, je zaista bilo prepuno i mnogo se uđe. I tada je moj producent, Rajka Đapić, stari prvi put video taj kad je rekao, govori sad ne želim, da li ja verujem da ste ja pizdalo, ja ću da ste ja samo, po svom želom stari, da posle uspeha, lepe vreme i svih onih stvari koje nam radio, onda se ovo stavio da napravi jedan, kako vam je govorio, da je ovo napravi jedan bioskop. Oči ga pamati. I ja sam zaista tu dobio mogućnost da napravim ono što sam stavio cijel život. Dakle, napravim jedan zanimljiv aktivan film za film koji je film spektakl, ali koji na jedan direktan način u stvari provocira vreme u kome živimo i provocira ljudi postavljaju pitanje na koji način u stvari mogu dođe svoje slobode, na koji način mogu dođe da mi bori život u kome će živjeti. Sada nemaš nasa. Da. Ali sada prešto probaš. Bio dosta opasno u stvari to nekako vreme u kome se na to pravio, tu ste bili iz demonstracije u stvari. Tebe te se drugi godine izrazio. Ja sam nekako tu lukavo postupio. Mislim da sam pomilio filmu. I taj film, stavljam te priče, se još na 99. godine, napravio nekakvu scenografiju Beograda, ne sad završen, a nije sad završen, u to što su vodili na toplovne stvari. Dakle, u tim nekim lepim, finim, dobrim, pričama i način razmišljenja i provokacijama koje sam u stvari postavio u filmu, ja sam neko s tim filmom bio izuzetno zadovoljan. I kada ga Raka video toj premijeri, u stvari kada je počeo film, pojavio se natpis Crni bombarder, film Darka Bajića, začeo se domoglasni aplauz u celoj ovoj Rakom ovakvom pogledu. Već sada na početku ovo je bio zadovoljen, onda je ostojao ceo film. Jednostavno smo želeo komunikaciju. Htio sam komunikaciju sa publikom ovoga vremena, smatrujući da ako stvorim tu komunikaciju sa gledalcima ovoga vremena, da će ta komunikacija ostati i za budućnost, da će moći komunicirati i u budućnosti sa nama. Kako to postižete? Pa postižete time što u stvari pravite film o životu i o vremenu u kome mi živimo.
sve ono što bi želeli da promenu, da kažete, da kritikujete, da razmišljate o tome, i sve ko su vaši jednaki postaviti. Ja neću postaviti banalnost vreme, da ste mi ovom jednom filmu reći vidjeti da se nam banalno kritira jedno vreme. Naprav, ja sam koristio samo određene fluide toga vremena, određene podsticaje toga vremena da stvara svoj svet i da taj svet se aktivno bori protiv nekih zadatih problema koje imamo. I da tako mi u stvari uđemo i problem u kome mi živimo. Tako da on ima i tu vrstu dokumentalizma, zato što je negde poticaj krenuo u stvari iz nečega što je realno, a s druge strane nema banalnosti, jer on uvek u nečemu što je neka moja suda, master suda, traganje građana nekog novog sveta, za koje uvek mislim da ja moram da se potrudim, da gledalac okružim vizualnu snagu i energiju i da on bude čovjek koji će stavno biti u komunikaciji sa tom temom. Ja nemam da gledalac sve imenu opuštenu u stolici, ja gledam da je stavno uzimim bar pola stavnika. Čisto rješenje nije u pričinu priče. To je zadatak. To bi morao podijeliti. Čisto rješenje nije u stvari emocije. To je zadatak. To se naklija. To morate da postavite na prudite. To su osnovni elementi kako vi ugrbite gledalosti njegu u bar. Sina je da kada upravo uradite, stvorite emocije, kada otvorite gledalosti, kada je gledalost nema, da primi vaše ideje, da primi vaše misle. Tada ste vi onaj koji vlada njima. Ako to propustite, vi ste propustili vaš srce. Vi ste napravili jedan banalan film koji samo otvori emocije, koji samo postavi pitanja, gde ljudi prepoznaju u stvari koje su stvari života oko njih. Ideći prazni stup blizu. Što kaže Hristo Kovačević, kaže, Bože, kaže, ove gledeće neke predstave, ono gledeš na predstavu zajedno, koje je, on kaže, nisu super odlične predstave, postoje predstave koja je jako teška, mračna, crna, preko sve puštene, ode kući, uzme uze, obesi se i uleza. Dakle, gdje mi u stvari kao ljudi bi se bavimo filmom, gdje mi dajemo tu energiju, gledamo, što da preživio, ne znam da je živio oko rata, da krenu živio, da postane snažniji, i da, ne možda tijem da promeni ni sretni čovjek, ali sigurno može dati energiju. Ja se bojim da ta energija u filmu postoji. Zato moji filmovi komuniciraju sa time što je dokumentarno i sa time što je stvari želja da fascinira. Da bude spektakl, da bude zanimljivo na vas. Znaš te, kako šta možda bude vas u životu nego da ti je statista da rukovodite u kojoj se vam ogromno sitom ljudi ovo je statista na trgu u Kremlju Karlova. To nije priča, to je stvarno tako. Ja sam stvarno ta dva dana živio u toj demonstraciji, živio u tu priču i osjećao tu priču, stvarno taj svet. Koji je lič? Prosto je to kaže koji je, čini mi se, jedan svet i jedno vreme koje si imam se po tome, koji se po tome da.
Lice, da, sve one te ideje, sve one onoske organizacije koje ti postavili dobrojno, jedan sistem dobrojno, jedan društvo dobrojno, jedan narod. Da li to postoje? Pa da, ono postoje to mislije. Moje priče u stvari o nekim ljudima koji žele da u svojim pravi način osmisle svoje sistem za održanje jednog naroda. I to je ideja da je da. Tukog problema, onda su mnogi pričali učinja GDL-ac, kako je odnogata, tako je odnogata se prvi abstraktni slikar u takoj čovjek koji je presekao socijalizam i napravio prvi abstraktni sliku u Jugoslaviji, poslao likove akademije, tako da su ne, zaista nikakve veze nema. Ali postoji ta jedna priča, mislim da je to bio stvari poslovni pitanje mene, što sam se time bavio? Bavio sam se tim, jer je to i dan danas smatram jako važno. Jako važno da počnem da razmišljam o tome da je zemlja koju živimo, pored toga što nam je dala da ono živimo, nije nam dala za pravo da mislim smo mi posljednji, jedini, najpremjetniji, najgenijalniji, da moram da razmišljam o tome da nešto od toga što radimo, stvaramo ovoj zemlji, ostavimo za generaciju koja će doći i na kraju kraja, ako volimo se živimo, da na neki način moramo da ostavimo pun kofer, ne prazna kofer, generacijama koje dolaze. 44, osam prvi put. Dosta dima, Akso. Kako glumiš? Bolje da se ne vidiš. Pa zašto mora baš on? Jel može neko drugi? Ne, neću da ide. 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 U vojsku pusti bolje. Da idem u vojsku, neću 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 da idem u vojsku. Ja je napinuo film, dok što je mogurovanje o tome kako jedna ljuda ekipa Friska kreće sliki ili film u Obradovu i onda ovi koji su na vlasti, koji su idealci, daje na lovu i mi nastavimo snimati film, jeli, ovaj nas vlast podrži, a ovi u CNN i ovi ostali ludaci snimaju film za vreme, za vreme rad treba se snimati reportažu njima, onda su i oni podrži. Dakle, to je bila ta ideja, to je bila ta ideja. Šta se je možda može da radi kada treba, kada želi da radi film, a ovi bombarduju, a nema para, kako nam to što je možda? Da nazivam jump cut. Upravo zbog tog dela kraja filma, jer u kome glavni glumac dolazi avion i avion u stvari nestaje, ali Žika koji je reditelj u tom filmu, gledajući taj snimak, shvatio je stvari da napravim jump cut. Ali on zato nekada vidi, nekada ne vidi ili pomisli da je to jump cut. Dobro što sam jasnoj oblavstvo kod tog kraja filma ono bila kopa. Pa dobro, ali nije, ali nije to bilo kraja. Ali nije bilo kraja da se sve neko dostavim da na glavni glumac prezvije. Ili da ne prezvije. Ili da mi pomislim. Postoji da je to nekako politička moja
zakona podređen, a to je da je Evropa silovila da Srbiju. Jer kao to se ljudi izvodili. Da se onda rekao, dobro, ako vi mislite da nije silovila u redu, a mislite da jeste ono tu redu. Ovo, ja sam tako i tako napravio, da su tako mislim. Pitanje je zašto neko koje se istoka, jer se ne bi samo sredio da bi se ovom istoku, zašto neko koje se istoka mora da ispašta u tome što je bio jednom sistemu koji ove se zapada ne priznaje. Što narod stvara? Zašto narodi moraju da to ne stvara? Nije stvar u tome da ove sad se zapada to koriste, pa lepo daje kredite, pa lepo kupuju te ljude i pravi robovima. I to lepo piše u filmu. Jer on u mom filmu ima se ti besplatno. Dakle, mislim da je taj film onako prekrčan i mislim da niko se na jedan pravi način nije to zabavio u tom filmu, nije bi trebao se to Estado do Rio de Janeiro, por ter-me dado esta honra de ser benemérito de Estado. Ali kada
počnete da upitavate svoje kada sebe počnete da upitavate scenografiju tog vašeg sveta, glumice, i onda u pesme tuđite, i onda krećete da stvarate, onda počnete da stvarate, onda počnete da stvarate film. I onda ste vi u tom filmu, i onda vi uživate u tom filmu, i onda vas ona strah ne postoje. Onda ste vi u stvari gazda, kreator, Bog, filmu. Thank you.